Za sada, prema informacijama, znamo da je više od 40 osoba poginulo, da je 130 povređeno u najvećoj železničkoj nesreći u Grčkoj. Snimak sudara putničkog i teretnog voza je obišao ceo svet. Telegrami saučešća stižu sa svih strana. U Grčkoj je proglašena trodnevna žalost. Ministar transporta je podneo ostavku, a policija je uhapsila šefa železničke stanice u Larisi. I sad tu ima mnogo pitanja. Kako je došlo do ove nesreće? U kakvom su stanju uopšte pruge? Ko danas upravlja železničkom infrastrukturom u Grčkoj? Ovoga jutra moj gost je Nikos Pelpas, dopisnik televizije IRT iz Grčke. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste u Ranku. I uključit ćemo i našeg ambasadora iz Grčke, Dušana Spaštojevića. Ambasadore, dobro jutro i hvala vam što se uključujete u Uranak. Recite mi, je li ima nekih novih informacija vezano za nesreću koja se dogodila u noći između utorka i srede? Dobro jutro, Jovana, pozdrav vama, vašim gledalcima i gospodinu Pelpasu. Za sada imamo najmanje 42 mrtvih, kako objavljuje grčki javni servis, dok istražni sudija koji se nalazi na terenu kaže da pored tih 42 ljudi koji su nastradali u ovoj tragediji imamo najmanje 10 nestalih lica, dok oko 50 ljudi, rođaka, prijatelja još uvek traga za svojima. Iz bolnice je umeđu vremenu srećom otpušten jedan broj ljudi, međutim još njih blizu 60 još uvek nalazi na bolničkom lečenju u okolnim bolnicama. Šestoro se nalazi u kritičnom stanju, tako da je situacija još traje potraga, situacija i dalje veoma napeta. Na samom terenu dosta ima i studenata, mladih ljudi. Najveći broj ljudi koji je stradao i za kojima se još sada je godina negdje između 25 i 30. To su uglavnom studenti koji su se vraćali i za time za sobom. Da. Recite mi, je li ima među poginulima ili povređenima naših državljana? Srećom, ako uopšte može da se govori o sreći u ovakvom tragičnom trenutku, među povređenima nema srpskih državljanima, ni među povređenima, ni među poginulima, ni ambasadi ovde u Atini, ni našem konzulatu u Solunu nije se obratio niko od naših koji ima saznanja da se neko nalazi u tom vozu. Kada pričamo o onome, pričat ću sa gospodinom Pelpasom više o onome o čemu pišu i mediji, ali me interesuje kako vi vidite sad trenutnu situaciju i pričat ćemo i o nesreći sa njim, ali od vas me interesuje vaša analiza. Dakle, ako imamo juče više desetine građana koji se okuplja na trgu ispred železničke stanice u Larisi u znak protesta zbog ove nesreće koje se dogodilo. Među vremenu imamo na ulicama Atine velike nerede, veliki broj demonstranata koji izlazi na ulice, ljuti su na vladu koja je privatizovala železničku kompaniju, inače koja upravlja putničkim i teretnim vozovima. Italijani su to preuzeli. Je li ima najava eskalacije ovih sukoba? Je li ima najave nekih novih okupljanja? Kako reaguju građani? Na prvom mestu, moj utisak je da je ovde narod, generalno javnost, ophrvala tuga. Uz tugu, naravno, u ovakvim situacijama ide i bes, ali verujem da u političkom smislu je negde stavljena, u dobre meri stavljena tačka ostavkom ministra Karamanlisa, koji je ostavku podneo iz moralnih razloga, kako je naveo, kao poštovanje žrtava. Naravno, ova situacija nije novost i situacija sa privatizacijom železnice je sada već manje više dobro poznata. Izlaze detalji šta se desilo, ko je odgovoran. U pitanju je najverovatnije ljudska greška u ovom konkretnom slučaju. Izašli su već snimci zabeleženi na magnetofonskoj traci razgovora otpravnika vozova, odnosno šefa stanice u Larisi, koji je, kako smo imali priliku da čujemo, dao direktno mašinovođi nalog da ne staje na crveno svetlo, nego da produži i da nastavi put ka Solunu i kako je i došlo do sudara. Da, i njega u stvari mašinovođa u jednom momentu
momentu i pita da odlazim, da idem dalje, on mu kaže da, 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 nastavljaš dalje. Čini se sa velikom dozom samopouzdanja mu daje taj nalog dok ovaj čovek koji vozi taj voz izražava sumnju, da li pita ga da li si siguran, da li ga nastavi, ovaj mu kaže idi, idi. Tako da ovde je, kako sada stvari, to je naravno, to će na kraju utvrditi i istražni organi i konačno i sud, ali kako se čini ovde je u pitanju ljudska greška. Da, i ono što je isto važno da kažemo, da predsednik grčkih železničara kaže da na relaciji Atina-Solun ne rade ni semafori, ni pokazivači, ni kontrola saobraćaja i da se sve radi ručno. I sad šta je on izjavio? Ako bi funkcionisalo, mašinovođe bi videle crveni signal, vozovi bi se zaustavili na 500 metara jedan od drugog. I kad vi kažete znamo već svi kakva je situacija sa železnicama, znamo da je upravo zbog toga bilo nekoliko protesta, da su radnici više puta govorili da su nezadovoljni time. I nekako se, barem danas, stiče utisak u javnosti da vlasti nisu imale sluha za ove proteste radnika. Pa, ja moram da kažem, ja sam se u nekoliko navrata vozio na ovoj liniji kada sam službeno išao na sever Grčke. Nisam znao ove podatke koji sada izlaze u javnost. To je moderna pruga, brzo se stiže, voz ide velikom brzinom, tako da su i za mene ovi podaci potpuno iznenađujući. Ja verujem i za većinu ljudi, možda i neka uža zainteresovana javnost imala ove podatke, znala ove tehničke detalje koji svakako zvuči šokantno sada. Jeste, zvuči šokantno i zvuči sve potpuno neverovatno. Dakle, neverovatno je i objašnjenje kako je došlo do sudara u medijima. Dakle, imate saznanje da je reč o čeonom sudaru putničkog i teretnog voza koji praktično idu u različitim pravcima, a nalaze se na istim šinama. Kako je to objašnjeno u grčkim medijima? Pa, u grčkim medijima, kažemo, ipak preovladava jedna doza tuge ovde proglašena svadom na žalost. Još se broje mrtvi i mislim da negde postoji jedan nivo zadrške prema svim sada stvarima koje se objavljuju. Mrtvi još nisu ni pronađeni. Još se ne rade te vrste analize, da razumem šta hoćete. Za te vrste analize će doći vreme, sada su i emocije podignute. Kažem, u političkom smislu je stavljena tačka, zato što je nadležni ministar koji se tu nalazio samo nekoliko godina je podneo ostavku, dosta su bile potrebne scene, to je jedan iskusan političar, relativno iskusan čovjek od skoro 50 godina, koji je, ja sam gledao te snimke, koji je obilazio lice mesta i plakao kao kiša tamo dok se vratio Tinu, podneo ostavku iz moralnih razloga. Mislim da će vreme za prave detaljne analize tek dolazi. Hvala vam mnogo na uključenju u Uranak i hvala na svim informacijama. Dakle, voz za 350 putnika, brzina 160 km na sat, ovo što kaže naš ambasador, to su vozovi koji idu velikom brzinom. Dakle, mašinovođe, vi kad pročitate, to stvarno zvuči neverovatno. Mašinovođa nije znao da im se drugi voz približava. Ja idem, mašinovođa nije znao. On ne mora ni da zna. Nema recimo tu tablu elektronsku gde se vide gde se nalazi svaki voz. Ta tabla postoji već 20 godina, a nije još uključena u rad. 20 godina postoji. 20 godina je kupljen taj sistem za kontrolu, ne znam, Evropa, European Traffic System, tako nešto se zove. I to je kupljeno tada i nije uključeno još. Nije stavljeno u rad, trebalo krajem ove godine, u septembru. Krajem prethodne, da. Ne, ove godine. A krajem ove godine trebalo da bude posle 20 godina da se stavi u rad. To je tragedija. Mi u 21. veku razgovarame gde svaki biciklo ima GPS i zna, može da se pozicionira gde je njegova pozicija, šef stanice ili kontrolna služba, ne znam da li postoji tako nešto, ne zna gde se nalaze vozovi. To je tragično.
I zato treba istraga da ide do kraja. Na brzoj pruzi. Na brzoj pruzi. I na brzoj pruzi, kad kažete 160 km, jeste, u tom mestu, jer sam prošao više puta, ja putujem uglavnom vozom za Atinu, tu može da stigne i do 200 km, ali kad računate i brzinu sa suprotne strane teretnog voza, onda tu idemo na duple brzine. Zato ova dva prva vagona su skoro istopljena, izgorela skroz. Da, kakav je ono, 44 ljudi je do sada, a pa sad rekao 42. 42, da. Jeste, to je zvaničan podatak, međutim, malo pre je objavljeno još dvoje ljudi pronađeno, 44, međutim, ne zna se, vode se kao nestali 10 ljudi. Strašno. I to verovatno ili su izgoreli skroz na onim prvim vagonima, prvi i drugi. I najveća tragedija je ono što stvara najveći bol je to što uglavnom putnice su bili studenti. Jeste. Koji su se vraćali na svojim fakultetima. Zamislite sad tu sliku, doneste vi u sebi tu sliku sad da majka sprema, znate kako kad idu studenti, sprema sve, sprema dete da ide u ovo. Strašno, stvarno strašno. Ali, dakle, samo htela sam i sa vama da prokomentarišem ovo što sam pitala i ambasadora apropo svih tih protesta koje smo u krajnjoj liniji mi prenosili ovde u Srbiji. U pismu od 7. februara Železnički sindikat ukazuje na brojne probleme u grčkoj železnici. Navodi se da sve dok se ne preduzmu zaštitne mere na radnim mestima i bezbedan rad i saobraćaj vozova, nezgodama neće biti kraja. Tada su naveli da su nesreće svakodnevne pojave i da se ne preduzimaju nikakve suštinske mere kako bi se poboljšala infrastruktura i rad, da se ne proveravaju uključene agencije i da se ni od koga ne traži odgovornost. Očigledno je bilo pitanje vremena kada će se dogoditi nešto strašno. I nije samo ovo pismo u februaru. Dobro, nego? Bilo je jedno pismo u septembru prošle godine. 4-5 pisma do sada poslala u sindikat, odnosno udruženje železničara i ministarstvu, nadležnom ministarstvu saobraćaja i preduzeću koje upravlja tim vozovima. I niko se nije odgovorio na ta pisma, kamo li da razmišljaju da promene nešto. Pa ni ovaj ministar koji je podneo ostavku. Juče sam slušao bivšeg predsjednika sindikata železničara koji je rekao da posljednjih 2 godine ni 1 euro nije uloženo na popravke u toj pruzi. A ta pruga je nova, ali treba uvek, stalno treba ulagati i održavati. Ni 1 euro, kaže, ne 2 evra, 1 euro nije uložen. I taj voz koji je skrenut na tu suprotni kolosek... A u stvari, objasnite nam šta se desilo. Tu je pao jedan kabel, znate, tu postoji dva kološeka. Jedan ide od Atine do Soluna i drugi od Soluna do Atine. Znači, nije imao potrebe da se... Ali u tom koloseku koji vodi od Atine do Solune, pao je, urušio se sistem elektrifikacije, kabl, visio. I to neki putnici koji su dolazili sa drugog voza, sa suprotnom stranom, kažu da su videli tu taj kabl kako visi, od neodržavanja. I tada on... Šef stanice koju on u krajnom slučaju odlučuje, ne skretničar, skretničar izvršava naredbe njegove. On to ne zna u tom trenutku? Ne zna, pa šef stanice je 50 km dalje. On ne vidi, nema, ne radi, taj sistem elektronski ne radi. Digitalizacija ne postoji. Je li tačna informacija ovo što smo mogli pročitati da je on na toj funkciji bio samo mjesec dana tek? Pa ne znam, tako se priča da je bio mjesec dana i da je ranije bio, da je njegova obuka trajala 3 mjeseca, a obuka treba da traje najmanje 9 mjeseci po zakonu, da je bio u ministarstvu ranije kao službenik u ministarstvu obrazovanja, ranije u nekom drugom, verovatno se radi u nekom preko veze, znate kako se nalaze ti poslove, i ovdje i u Grčkoj i svugde na Balkanu. I on je napravio tu kobnu grešku, ali sad greška bi bilo da stanemo tamo tu. Jer nije to on samo problem što je pogrešio. Jer moglo recimo da padne u nesvest. Kako ne postoji neki sistem? A on je u stvari jedan voz ubacio u suprotni smer. Da. Samo za nekoliko kilometara da prođe taj deo gde je pao kabl i da opet se vrati na starom, na tom normalnom... Znači znao je šta radi. Znao je da ubacuje voz u suprotni smer. Nije znao da dolazi teretni voz. Nije znao da dolazi teretni voz. A kako je moguće da nije znao da dolazi teretni voz? Pa to vam kažem, zato što ne radi ništa. Srećom, tolike godine nismo imali neku... To što piše sindikat, to je
Ja verujem u to. S druge strane, mi od 1985. godine nije napravljena ni... Recimo, železnica treba da bi funkcionisala 2500 ljudi. Sada radi oko 800 ljudi u železnici. Jer mi, kada je bilo vreme krize 2010. 2014. recimo, otpušteno dosta ljudi. Znate, po nalogu, poverioca. Koliko košta karta Atina Solon? Pa, u jednom smeru. Ja sam kupio preko interneta 43 evra u oba pravca. Dobro. To je vrlo jeftino. To je baš jeftino. Ne možete ni autobusom tako. Mislim, nije jeftino ako poredite sa Srbijom, ali je jeftino, da. 43 evra je jeftino. S kolima vam treba 200 evra. Tako je. Samo putarina i benzin i to sve. Tako je. I voz u poslednje vreme počeo da se koriste baš zbog toga, jer recimo vi iz Soluna do Atine stignete za 4 sata i 20 minuta. A kolima, recimo, vam treba 5 sati i još plus 1 sat samo da uđete u Atinu. Da. Znate. Ali šta sad pišu sve mediji? Dakle, mene interese koliko uopšte operatera ima. Ako pišu da je Grčka prodala železničkog operatera italijanskoj jednoj kompaniji 2017. godine i kako se sad navodi na sajtu te italijanske kompanije, ona je glavni pružalac železničkog prevoza putnika i tereta u Grčkoj i saobraća na 342 putničke i komercijalne rute dnevno. Da. Ali oni, ja nisam siguran da su oni krivi za nešto. Jer oni, recimo, kupili ta italijanska firma i kupila, ona je nadležna za saobraćaj. Oni su kupili vagone, vozove, odnosno za prugu nisu oni nadležni. To je druga firma, znate... Koja je Grčka, koja upravlja infrastrukturom. Ili Grčka ili državna. Nisam ja baš sigurna da li država ima neke udeo tu i da li utiče na to. Verovatno, neka kontrola država mora da postoji. Jer mi kad smo imali tu ekonomsku krizu, znate, i u duhu neoliberalizma koji vlada u Grčkoj, Zelenica, recimo, se rasparčala na 4-5 delova i prodala se, znate, raznim firmama. To je u stvari privatno vlasništvo, ja? Da. Tako da sada ne znate koliko firmi je uključeno u železnici, to što je upravo što ste rekli, ne zna se koliko njih uključeno u tome, ali u svakom slučaju tu mrežu trebala da drži država ili bar da ima neku kontrolnu ulogu u tome, znate. Da. To nije urađeno. I ova ostavka, evo sad kad kaže ambasador, bio je ministar transporta, obišao je lice mesta, plakao je kao kiša, vratio se u Atinu i podneo je ostavku. Jel ovde treba da se poziva na političku odgovornost? Kako reaguje javnost u Grčkoj? Znate šta, nije u Grčkoj, nije novost. Vi volite da protestujete isto kao i mi, na razne teme. Ali ovo je jedno veliko nezadovoljstvo koje se juče moglo videti i na ulicama Atine, ali i u Larisi. Jel mislite da ovo može napravi sada tektonske poremeće na političkoj sceni ili se slažete sa ambasadorom kad kažete da je politički stavljena tačka ostavkom ministra? Pa mislim da nije još stavljena tačka politički. Jeste politička odgovornost, preuzeo on političku odgovornost, ali da li ministarstvo koje se oglušuje na pisma, 4-5 pisma koje su poslali sindikalci u vezi pruge, da li je to samo politička odgovornost ili i nešto drugo? Znači, istraga treba da stigne do tamo. Ko odbio, ko nije pročitao ta pisma koje su slali ljudi koji radi u železnici? Ma i koga je bilo baš briga, očigledno? Pa cela država radi tako, znate, nije to neka novost u Grčkoj. Pa znam. Ali to je tragično. I sad je veliko ogorčenje u narodu. Nije se još pokazao. I upravo je ambasador još tuguju ljudi. Ne mogu je sad... I ono je indikativno u Atini što se desio nekoliko stotina ljudi. U Grčkoj, znate, vrlo brzo se skuplja ljudi, vrlo brzo volimo da protestujemo i s pravom neki put treba da se protestuje. I vrlo brzo se i raziđete. I dobro, uz pomoć policije. Pa da, pa dobro, nije uz pomoć policije, ali hoću da vam kažem, čini mi se da ovo može da izazove novi talas protesta u centru Atine. Ne samo to, mislim da će imati i političke konotacije, znate. E se sećate, i neću da pravim to, to su malo nezahvalna poređenja, sećate koliko je uticao požar u Mati, u Atini, na vladi Cipras. Kako ne? Mislim,
verovatno i ovo će biti neki novi takav slučaj koji će uticati na politiku. Jer mi imamo izbore, treba da budu u aprilu sad izbori. Sad ne znam da li će biti odloženi zbog toga. To će proceniti vlada da li uticalo na njen rejting što će uticati. A su redovni izbori? Redovni ili vanredni? Dobro, trebalo u septembru, bit će u aprilu tu. Redovni. Kada smo gledali po internetu, dakle, stiče se utisak da postoji neki problem sa Larisom. Dakle, 72. godine ste isto imali saobraćajnu nesreću. Dva voza su se sudarila ispred Larise, tada je bilo 19 poginulih. Jel postoji tamo neka ta crna tačka, nešto što, iako nije reč o istoj pruzi, nego je reč o, jel tako, o renoviranoj? Ovo sad gde se desio to isto, to je teška trasa i ona je trasa završena pre nekoliko godina, elektrifikacija je završena pre 5-6 godina, ali pruga je nova isto, možda i nema 15-20 godina. I najteža trasa je to prolazi kroz Tembi, to je onaj kanjon gde se ranije putovao dosta teško kolima. Međutim, znate šta, Grčka plaća ono što ranije 70-ih i 80-ih i 60-ih godina tu dogmu da ne treba razviti železnicu. A zašto? Zato što su bili veliki interesi ekonomski špeditera i vlasnika autobusa. I to su, recimo, Grčka ima 100.000 kamiona. Znate koliko je to glasač? Znate da svi su putovali autobusu. I to su, ne znam, kao neka mafija. Nisu 50-ih, 60-ih, dok je Evropa išla napred, dok razvijela železnicu, Grčka nije htela, politički nije htela da razvije železnicu. I očigledno je nije ni razvila na kraju. Na kraju je razvila krivo, nije razvila dobro kako treba. Jer tek kad su došli Kinezi, ne znam, 2009. kad su uzeli luku dole, Grčka je počela da razmišlja da to treba ipak bar za trgovinu, znate, za kargo vozove koji prolaze za Evropu, da se to ubrza malo. Sve u svemu, stvarno je velika jeziva tragedija koja se desila i pratit ćemo istragu sada kako bude proticala i šta će se dešavati. Ne znam, da ne bude samo kao sve istrage što su bile do sada, da se nađe neki, nađe recimo taj šef stanice i tu stane. I on dobije doživotnu robiju, jer kazne za takva dela su uglavnom doživotno se dobije ili ne manje od 10 godina. I treba istraga da stigne do vrha, što se kaže. I to traži narod. I mislim, ja to vidim i kod kolega i kod prijatelja, veliko ogorčenje za to što se desi. Jer svi su mislili i pre ne znam koliko dana ima kada je taj ministar što je dao ostavku, on je rekao da brinemo o bezbednosti, Zelenica brine o bezbednosti putnika. To je bila parola njegova pre neki dan, pred izbor. I sad se dešava to što se dešava. Neverovatno. Ali potpuno je neverovatno da imate sve završeno, da imate sve kupljeno, da imate sve mogućnosti, da imate novac, a da to niste realizovali. I očigledno je opet ljudski faktor. Hvala vam mnogo što ste došli i šta da kažem, pratit ćemo i nadamo se da eto i tih 10 ljudi koji se vode kao nestali će biti nađeni živi. Ne verujem sad, jer istraga je pri kraju i posle 72 sati uče, one, mislim, neće, zna se da ne može da se nađe. Verovatno oni ljudi ili su bili na prvom vagonu gde su potpuno izgorelo sve, pa sad preko DNK će naći... DNK će se identifikovati. A šta su procene, koliko će trajati istraga? Ne znam, prvi put imamo... A to je trebala Grčka stalno da ima, svaka zemlja treba da ima neku komisiju za takve situacije. Ili za neke, ne znam, nezgode u saobraćaju, vozovima, avionima i tako dalje. E sad će se formirati komisija, to je trebala da bude pre... Vidjet ćemo koliko se radi. Mislim da će završiti brzo. Samo da se ne završi samo na onog šefa stanice. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na svim informacijama koje ste dali. Hvala vam.